Анджело Ранкович, у вечорашнім ізданню емісії «Пітам за друга» код водительки Анастасії Будіч, проговорює Раскіду Сабівшум Девой Команитом Станойлович. Не пішала, да об'яшням вам разлоги разіла шиня. Ніє ішло віше, а путеві су нам се разішли. Никада нісам нешто лоше причао бившим девојкама. О, а ніти немам да кажем ништа лоше, али нема потребе да коментаришем то. Били смо заедно 9 месеци, сада је велики притисак јавности, како њој, тако и мени. Нема шансе да се нас двоје помиримо. Она зна да ћу ја бити ту за њу, али се нећемо мирити, рекао је Анджело. Анита је поред тебе постала најбоља верзија себе. Да ли сматраш да си ти најзаслужнији за то? Нисам ја у потпуности, она је сама решила да неки ствари у животу промени, али сматрам да има моје минимални заслуге. Не могу да кажем да је не волим, још увек постоје емоције, прирасла ми је за срце, то је чињеница. Још увек нам нису хладне главе, не чујемо се због тога, али када се све слегне, мислим да ћемо моћи увек да рачунамо једно на друго. Што се тиће разлога разилаженја, није ништа скандалозно у питању. Ona je svoju ljubomaru gotovo iskorenila, ali ni ja joj nisam davao povoda da brine i sumnja u mene. Nisi želeo da brzate oko nekih odluka, a sada se postavlja pitanje da li je problem bio to što ste živeli na dve adrese. Nije to bio problem, ona se veoma brzo preselila u Beograd, iznajmila je stan i nije joj bio problem to što nismo živeli zajedno. Želao sam da sve ide postepeno, provodili smo dosta vremena zajedno, ali nismo živeli na istoj adresi. Kako ona, tako ni ja, nismo želeli da krenemo odmah zajednički život.